tak je, kak je. No to, živeli! Ljudi dragi, ja i trgovina nikak na zeleno gramo. No, svaki put točno kuda vriknem micu. Neki dan je Micika rekla ovako. Idi u trgovinu i uzmi 2 margarina, ako ima jaja uzmi 10. Ja sam lijepo otišao u trgovinu, pogledam tam je bilo jajo, ja sam zel 10. I vezati se vrne doma, opre vrata, pak zakričim, rekao, Micika, tam je bilo jaja, ja sam zel 10 margarina. Kak si ti rekla? Micika na to poludila. Ja ne znam zakaj, a točno sam se napravil, kak je rekla. Isto tak je bilo dok sam postavil tapete v sobi. Sam ne znal koliko rolne tapete treba kupiti, pa sam nazval susjeda Drageca. Rekao, čuj Dragec, halo, ti si zdavnje postavila tapete v sobi. Rekao, moja soba je slična kak je tvoja, koliko si rolni kupil? 13. No, i ja sam kupil 13 rolni, ali da sam već završio posla, ostalo mi je 6 cijeli rolni tapeti. Nazval sam ja nazaj Drageca. Rekao, halo Dragec, pa kak si mi rekao 13 rolni, ostalo mi je 6 cijeli? I meni isto. I poklopilje. I vez da si ti pomoži. Ljudi dragi, ako slučajno trebate 6 rolni tapeti, dam ih na pol cijenu. No, a kaj boš? Tak je, kak je. Živeli!